Evđeni, ovo je hotel Sveti Simeon u Londonu. Inače, ja sam osvojio prvo mjesto na konkursu Laza Kostić i William Shakespeare. I to mi je rekla moja profesorka, jel? I ovo mi je prvi put u inostranstvu uopšte. Prvo po mušku ovako veliki grad London, mislim, mnogo je lepo. Prošli smo dosta toga, muzej Madame Tussauds, jako uverljivo. Napravljene figure, prošli smo Globe teatar. Ali ono što je najveći utisak ostavilo na mene od svega je predstava koju smo gledali prvi dan kad smo došli, Phantom of the Opera. To je u stvari musical. Gledali smo ga u Her Majesty Theatre. Veoma je opravdao naziv teatar, pošto je jako lepa predstava, onako baš te pomeri, onako uzdigne duh, jel? Upravo smo se vratili iz Londona, evo još uvek smo na aerodromu, uspeli smo da pokupimo naše stvari, svi smo još uvek uzbuđeni, zadovoljni, srećni. Najvažnije je da su deca stvarno zadovoljna, puno su videla i na neki način su im se otvorili, da kažem, vidici. To je onaj prvi korak u njihovom internacionalnom odrastanju, jer nažalost niko od njih do sada nije bio u inostranstvu. Dobro večer Marina, dobro večer Fondu Laza Kostić, topli pozdrav iz Čačka. Evo intervjua, hvala pre svega na ovoj prilici da posle 10 godina kažem kako je, gde sam, šta radim. Evo, kao što rekao, u Čačku sam, bavim se energoterapijom, kristaloterapijom, pisanjem, knjiga je na putu, slika iza mene je nastala po motivima iz knjige. I u najlepšem sećanju i dan danas držim London. To je posebna čast za jednog umetnika i za pesnika posebno, jer kada vas vaša reč, odvede na neko mesto, London, evo ga tu, i tu pre svega, to znači. To putovanje je bilo spoljašnje, a ono unutrašnje načini od čoveka putnika, homo viator. I znači iz više uglova, iz više razloga. Kao što rekoh, pre svega sopstvenom zaslugom, a dobrotom drugih ljudi, vi kao jedan umetnik odete negde. Tu se objedinjuje ono ljubi bližnjeg svoga i ono i bi reč. Tako da meni je to ostavilo dubok trag, nadam se da će i budućim generacijama koje podržavate na taj način, pa od ovog predivno posvećenog ove brošure Fantomu iz opere do nekih drugih sećanja, sve je tu. Drago mi Evđeni, u znak sećanja na prvi dolazak u London, od Fonda Laza Kostić, Marina, 20.10.2010. Pa onda imamo jedan spoj raznih, jedan dnevnik puta u London, tu ima raznih uspomena na kojima sam izuzetno zahvalan. I naravno izabrao sam da na poleđini ovog dnevnika bude ova slika. Love conquers all. Tako da, to je meni neka poruka tog puta i poruka uopšte poezije kao ljubavi, kao izraza ljubavi. I kad smo kod poezije, hvala na prilici da pročitam pesmu. Evo sad ću da pokažem šta je inspirisalo tu pesmu. Vi ste imali sluha za nas pesnike, a mi pesnici sluha vas da bilo za neke čudne stvari, pa je tako i za ovaj kamen. To je kamen sa reke Temze, kome sam posvetio pesmu. Deo te pesme ću sada pročitati. To je bilo 29. maja 2011. Kaže ovako: al strpljenjem postojanim, koji kamen tih ima, može da se shvati ovo. Život, tuga je i sreća, reka, oseka i plima. Ne zborim ti ništa novo. Kamenu sa reke Temze držim sjećanja u ruci. Hvala ti na svakoj reči i hvala ti na pouci. Ti ćeš da mi budeš vodič i života velik znamen. Kad pitaju kako znadem, reći ću im, reče kamen. Ja od njega znanje kradem. To je poruka tog kamena. To je poruka Londona. Love conquers all.
poruka neke muzike. Evo ga i Chopin, naravno. Sad je poslužio kao graničnik, oprostit ćeš mi to, nadam se. Graničnik za deo druge pesme koju ću pročitati, a ona je nastala već 2013. Tada sam se zaljubio i tada je nastala tuga u Londonu. Kaže, lepo bi bilo, zar ne misliš tako, da nas je Temza dočekala skupa? Da smo se šetali vrtovima parka i da smo gledali u londonska jutra ili sumrak Londona kad krovove kupa. Lepo bi bilo, ali ko da je varka. Nedostaješ u toj slici o Londonu, u ovom ogledu o beskraju. Dodajem jednu novu, jer ne čuh staru onu. Da, London i Temza nikog ne čekaju. I tu, pre početka, na priču kraj stupa. To su dve kratke priče. Još jednom da se zahvalim, da pozdravim i da kažem da se nadam i svim srcem želim da Fond Laza Kostić ostaje istrajan i predivan u toj misiji, da nas nauči šta je fizički put, šta znači sopstvenom zaslugom, umetničkom zaslugom sopstvenih reči ili sopstvenog rada uopšte, otići na put, jer tada počinje mnogo važnije putovanje, ono unutrašnje, ili osvješćenje tog unutrašnjeg putovanja, tada počinje jedna velika avantura. Hvala još jednom.